Vrlo često ljudi ne znaju da je zdrava jetra i normalno funkcionisanje jetre krucijalno i veoma važno kada je u pitanju zdravlje našeg srca i kardiovaskularnog sistema, dakle krvnih sudova. Zašto je to tako? Ukoliko vam je povišen nivo holesterola, povišen nivo triglicerida, vaši krvni sudovi su vrlo često začepljeni, slabija je cirkulacija, a samim tim i srce slabije radi, tako da je neophodno da, ukoliko imate problem sa povišenim nivom holesterola i triglicerida, obratite pažnju i na to. Bioteo komplet broj 1, koji se sastoji od 3 vrste kapi, antistres, korvit i cirkul, vrlo često rešava većinu problema koje imate sa srcem i kardiovaskularnim sistemom, ali ukoliko imate problem sa povišenim nivoom holesterola, povišenim nivoom triglicerida, bilo bi jako dobro da koristite i Bioteo biljne kapi broj 63, koje u svom sastavu imaju moju omiljenu biljku za lečenje jetre, a to je badelj, odnosno sikavica ili gujina trava. To je biljka koja direktno regeneriše jetru, jer je jetra organ koji može da se regeneriše i zaista je savjetujem svima koji imaju problem sa ovom laboratorijom našeg organizma, kako jetru vrlo često nazivaju. Pored sikavice, u Bioteo biljnim kapima broj 63 imamo i artičoku, imamo petrovac, imamo čestoslavicu, odnosno veroniku, kičicu. To su sve biljke koje deluju izuzetno blagotvorno na jetru i snižavaju nivo holesterola, triglicerida, a samim tim pozitivno se sve pozitivno odražava i na naš kardiovaskularni sistem, odnosno na srce i krvne sudove. U ovom Bioteo kompletu broj 1 za srce i krvne sudove, dakle za kardiovaskularni, ali i nervni sistem, ima biljaka koje izuzetno poštujem i u čiju moć jako verujem, kao što su glog, kao što je matičnjak, kao što je odoljen. Ali ukoliko imate, još jednom ću ponoviti, problem sa holesterolom i trigliceridima, potrebno je da uključite i ove biljke koje deluju na jetru. Pored toga što možete da koristite kombinaciju Bioteo biljnog kompleta broj 1 i biljnih kapi broj 63, bilo bi jako dobro da unesete neke zdrave navike u vašu svakodnevnu rutinu, u vaš svakodnevni život. Na proleće bilo bi jako dobro da iskoristite sezonu sremuša koji se evo ovde nalazi ispred mene, divljeg belog luka ili medveđeg luka, koji deluje fantastično na srce i krvne sudove, snižava nivo holesterola i triglicerida. Jako je dobar posebno za period kada je potrebno očistiti organizam od nagomilanih toksina i da bismo iskoristili njegov maksimalni potencijal, potrebno je bar 10 dana u kontinuitetu jesti sremuš. Kad nema sremuša, njega jako dobro može da zameni njegov pitomi rođak beli luk. Limun i maslinovo ulje takođe su namirnice koje mogu vrlo blagotvorno da deluju i da pomognu ljudima koji imaju problem sa visokim holesterolom i trigliceridima, a tu je i maslačak. Ja sam danas ovde ubrao list maslačka, ovde se podvukao jedan list mišljakinje, ali maslačak je biljka koja se posebno preporučuje za ljude koji imaju bilo kakav problem sa jetrom, ali list maslačka jako je dobar i za ljude koji su preživali moždani udar, jer on u sebi sadrži veliku količinu manitola. Dakle, ukoliko bar 1, 2 ili 3 puta nedeljno napravite sebi neku zdravu salatu koja u sebi sadrži sremuš, list maslačka ili koju ste začinili maslinovim uljem s malo limunovog soka, ili ukoliko svaki dan pojedete jedan čen belog luka, vi ćete učiniti vašem organizmu veliku uslugu, pomoći ćete vašoj jetri da radi bolje, snizit ćete nivo holesterola i triglicerida, a samim tim cirkulacija će biti bolja i vaše srce će biti zdravije.